Okupila nas je velika tragedija i nepravedno prekinuti dečiji snovi. Okupila nas je borba protiv nasilja i nepravde. Borba da ova zemlja bude siguran dom za sve. Borba da sva deca mogu bezbedno da odrastaju i da ni jedan roditelj nikada više ne ispraća sa strahom dete u školu. Pa zar mnogo tražimo? Za bolje sutra, bar nešto da se promeni, da bar krenemo na ka bolje, ako ništa drugo. Došli smo u Beograd već peti put po redu, evo, ne prestajemo zato što verujem i mislim da mora se promeni nešto u ovoj zemlji, otišće svoje kuće jer su mnogi napustili Srbiju zbog situacije, evo, sad je eskaliralo, tako da mislim da mora dođe neke promjena drastičnih.